Dobro večer. Hoćete da se sad predstavite ili posle tačke, kako vam? Mogu i sada. Moje ime je George Diamond, ja sam iluzionista i evo, predstavit ću vam malo magije i iluzije. Savršeno, George, izvolite. Diamond posle ove tačke morati da razgovara sa beogradskom policijom. Dosta je hrabro od njega što ne koristi neki pseudonim. Mislim da bi ovo mogu i ja. Mislim da držim, da držim ovaj mač i da vam dodam to. Danice. Uvek sam se pitala kad gledam ovakve ovaj, vaše tačke, kako stvarno se sve to desi, a da mi ne vidimo ništa. Tajna. I da, naravno da je tajna. Glupo je da vas pitamo kako to ne, radite. Ne, ni nećemo. Kad samo... bi vam rekao, morao bi da vas ubijem poslije. Da. Da, što se bilo. Danice. Da. Naravno da. Sa tri da, prošli smo.